Uglavnom kada pričamo o bezbednoj i sigurnoj plovidbi, mnogi od vas pomisle na kretanje velikom brzinom, po plovnom putu, glisiranje takozvano. Međutim, najveći broj oštećenja, nekih neprijatnih situacija nastaje upravo prilikom pristajanja. Bez obzira da li to pristajanje bilo uz drugo plovilo, privez ili možda samo želimo da pristanemo na obalu. A do toga dolazi zato što često reagujemo instinktivno, a instinkt, nažalost, nije uvek najbolji način kako bismo trebali da odreagujemo u tim situacijama i onda naglo dodamo gas, oduzmemo ga, cimnemo i baš upravo takvim manevrima možemo dovesti do povrede sebe, drugih članova ili oštećenja naših plovila. Baš iz tog razloga u današnjoj epizodi pričamo kako da uz neke osnovne navike koje smo mi sebi uveli predvidite sve moguće situacije i maksimalno se pripremite za bilo kakve manevre koje treba da izvedete sa vašim plovilom prilikom pristajanja. Dobrodošli u prvu epizodu nove sezone Nautic Info. Kad god isplaniramo da uradimo neki manevar sa našim plovilom, bez obzira da li to bilo pristajanje ili nešto drugo, uvek je najbitnije da potrošimo neko određeno vreme i isplaniramo kako ćemo to da uradimo. Da ne bismo ništa radili ishitreno, jer ishitrenim reakcijama može nas dovesti do nekih situacija koje su u potpunosti nepredviđene. Konkretno mi sada ovde se nalazimo u Dunavcu, odnosno rukavcu Dunava, gde voda stoji i ne kreće se, ali kao što možete vidjeti imamo snažan vetar sa zapada, gde smer vetra možemo jako lako odrediti tako što ćemo da pogledamo uglavnom kad smo u marinama ili privezištima na pokazivač smera vetra i posle toga pogledajte šta se sad nama dešava. Znači vetar nas nosi, motor je bukvalno izbačen iz brzine. Da bismo to neutralisali, prva stvar koju treba da uradimo je da sklopimo bimini tendu, jer bimini tenda se trenutno ponaša kao jedno veliko jedro i baš ona nam pravi najveći mogući problem. Kada smo sklonili tendu već vidimo da je mnogo bolja situacija jer nema više tog bočnog pomeranja toliko kao malo pre i nepredviđenih reakcija. E sad, naravno tendu sklanjamo kada imamo baš jak udar vetra, da li on bio bočni, pramčani, krmeni, jer u tim situacijama nam ona mnogo odmaže. U nekim drugim situacijama kada je mirno i kada nema vetra uopšte ne moramo ni sklanjati, osim ako nam ne smeta da prolazimo po boku plovila i da pristupimo konopima, bokobranima i tako dalje. Kada smo rešili tendu, onda gledamo prvo šta je jača sila koja deluje na nas. U ovom slučaju, pošto voda stoji i nemamo nikakvu silu delovanja vode, odnosno kretanja vode, mi gledamo silu delovanja vetra. Znači, pošto je taj vetar sada nama u pramcu, mi moramo da idemo ka njemu i da mu se suprotstavimo. Znači, ako želimo da pristanemo bokom, pramcem, krmom, nebitno, uvek moramo da idemo uz jaču silu koja nas gura. Znači, da sad ovde imamo, na primjer, istrujanje vode i da se ta voda kreće u ovom smeru, a da vetar duva odavde, onda bismo gledali šta je jače. Znači, i naspram jače sile bismo pristajali. Pošto u ovom slučaju, kao što sam rekao, imamo samo vetar, znači mi pristajemo uz vetar i ni slučajno niz njega. Jer kada idemo niz njega, onda se kočimo rikvercom, a tako nismo dovoljno upravljivi kao što smo upravljivi kada idemo unapred. Znači, ni slučajno ne treba da pristanemo na ovaj način ili da pustimo da nas vetar okrene pa da tu onda prvo pristanemo pramcem ili bilo šta slično, jer u ovoj situaciji mi smo u potpunosti nepredvidivi i ne možemo da vladamo situacijom. Zato nameštamo se, ako je potrebno, sačekamo da nas vetar spusti u svom smeru i kada nas je spustio, prva sledeća stvar kada smo spremni za pristajanje moramo da pripremimo konope i da namestimo bokobrane. Sad, mi bokobrane imamo već spremne na meru, tako da ih jako brzo možemo postaviti. Takođe ovde imamo konop koji je takođe spreman za privez. Konop je bitno da bude
raspetljan, da ne bude nigde upertlan, jer će nam to dodatno otežati samo pristajanje i ostatak manevrisanja. E sad, kad smo sve pripremili, znamo gde nam duva vetar, znamo da nemamo strujanje vode, znamo da su nam spremni bokobrani, konopi, bukvalno sve, trudimo se da pristajemo maksimalno polako i ni slučajno da nema nikakvih naglih pokreta kao što je, na primjer, ubacivanje iz brzine, gas ili rikverc, da se plovilo zaustavi i bilo šta slično. Jer su to situacije koje su u potpunosti nepredviđene, ni malo nisu prijatne za putnike u plovilu i često mogu da budu izuzetno opasne. Da bismo eliminisali te situacije, znači u potpunosti treba da zaboravimo da se nalazimo u automobilu i da nam motor stalno bude u brzini i da mi panično manevrišemo levo-desno. Nego je poenta upravo u momentu, znači u obratnom momentu i delovanju sila. A to postižemo tako što, kao što vidite, ja stalno ubacujem i izbacujem u brzinu i na taj način pravim moment da me propeler na motoru gura u smeru gde ja želim da idem. Znači ja sad želim da odbijem krmu, ja sam ubacio, izbacio, pa sam opet ubacio, pa sam opet izbacio i na taj način pravim moment da me motor usmerava tamo gde ja želim da idem. Konkretno, ja sad želim da zabacim, na primjer, pramac na levu stranu. To ću da učinim tako što ću da namotam pun levi, ubacim u brzinu, sačekam malo, izbacim iz brzine i gledam šta se dešava. Aha, super, znači ja sad hoću da idem još nizvodno krmom, znači ubacujem u rikverc i lagano vučem i pristajem, baš onako kako smo rekli da ne treba da pristanemo i da je jedan od izuzetno teških načina za pristajanje. Ali evo, možemo i tako pristati. E sad, kako bi to izgledalo u pravilnom smislu? Idemo nizvodno, odnosno u ovom slučaju niz jaču silu koja nas gura. Kako prilazimo mestu gde želimo da pristanemo, polako ubacujemo u brzinu, pa izbacimo, pa opet ubacimo. I to bi otprilike bilo pristajanje. Čim smo prišli dovoljno blizu, uvek možemo da se pripomognemo rukama i to uopšte nije sramota, niti je pogrešno da to radimo. Pogrešno je samo da ako je plovilo u velikom naletu, da mi pokušamo da ga odgurnemo, da gurnemo našu nogu između ruku ili bilo šta slično. To ne smemo da radimo ni slučajno, jer u tim situacijama može doći do ozbiljnih povreda. Još jedanput bih pokazao kako izgleda to pristajanje kada upadnemo u to stanje manije i kada jednostavno nismo sigurni šta treba da odreagujemo, onda počnemo instinktivno da reagujemo, jer te situacije su izuzetno opasne i nikada to brzo pristajanje nije bezbedno i nikom se ne čini dobro i kvalitetno. Znači, kada pristanete polako, sve će to delovati mnogo profesionalnije nego kada to uradite brzo. Sad u ovoj situaciji ja neću bežati pravcem napred jer mi je jako blizu i mogu lako da udarim u plovilo ispred sebe, nego ću bežati krmom. Znači idemo u rikverc. Znači mi sad na ovo isto mesto možemo da pristanemo i malo agresivnije i brže. I sad, ovo izgleda ok, ali opet po meni nikada nije dovoljno, ne izgleda dovoljno profesionalno kao kada to uradimo polako i natenane i kada osmatramo situaciju šta se dešava oko nas. Takođe, jako je bitno da prilikom bilo kog oštrijeg manevra na plovilu upozorite putnike da se drže, da budu spremni da ćete vi uraditi neki manevar, da slučajno neko ne bi ispao iz plovila. Ako već pristajemo, znači da oni sede mirno, da svako zauzme svoju poziciju, da se ne šetaju po plovilu, jer to su sve stvari koje mogu znatno da utiču na to kako ćete vi pristati.
Kao što ste mogli da primetite, najveće greške prilikom manevrisanja i upravljanja vašeg plovila ne zavise od veličine vašeg motora, niti od veličine samog plovila, već samo direktno od vašeg iskustva i nekih navika. Zato uz malo planiranja i minimalno poštovanje nekih pravila koje smo mi naveli, možete da učinite svako vaše pristajanje i svaki manevar mnogo bezbednijim i sigurnijim da ne napravite štetu ni sebi ni članovima koji se voze sa vama, a na kraju ni samom plovilu. Nadamo se da su vam savjeti iz ove epizode bili korisni, a ukoliko vam je potrebno nešto više informacija kako da pravilno vežete svoje plovilo, možete pogledati jednu od epizoda iz prethodnog serijala Nautike Info, gde smo baš detaljno obradili tu temu. A vi, ukoliko imate neka iskustva koja biste želeli da podelite sa nama, budite slobodni da to i učinite i ne zaboravite, nalazite se u plovilu, ne u automobilu, pored svih ovih sila koje smo naveli, jako veliki uticaj ima sila inercije i trudite se da je uvek anulirate koliko god je to moguće. I naravno, ne zaboravite, vaše plovilo je naša briga.